da naglasimo, ljudi obično imaju Nexus glave i grip shift menjače. To se mnogima ne sviđa. Hoću samo da kažem, znači Alpine shifter sa 8 je kompatibilan sa Nexus glavama 8 brzina. Čak postoji Nexus glave 7 i isto Rapid Fire shifter 7. Znači da ne morate da imate shifter koji je nepraktičan po mnogima. Pa, ja ne volim te grip shiftere prvi, tako da je ovo super. Recimo, da kažemo, jedan moderniji Nexus, kontra je u pitanju, stavljena je na olupinu od bicikla, samo da ima da se preveze do radnje i do štranda. Samo baba do radnje vozila, tetka. Da, sa kraćom nogom. Tako da je ovo obična olupina, da se nikome ne svidi, ali eto, samo kao zanimljivost. Tu je ugrađen je muf od sečenog rama, starog, da se nakuca, pa da bude patrona na navoj. Pošto su ovde bile šolje na nakucavanje, koje su izbijene i ubačen muf. Eto, jedna zanimljivost, ko voli da frikombinuje, može i tako. Ko voli da frikombinuje, a ne voli grip shiftere.